Od 29 pristiglih za realizaciju projekata lokalnog plana akcije za decu Pirota odobreno je finansiranje 20 projekata. Ugovore predstavnicima nevladinog sektora i udruženjima građana uručio je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. COVID-19 je promenio mnogo toga, pa i naš normalno uobičajeni rad, ali mi nismo stali sa konkursima, kao što znate. Svi naši konkursi vezani za lokalni plan akcije za decu, za podršku porodice, za nevladine organizacije, za studentske stipendije, za sportske stipendije su bili u toku. Mnoge uobičajene aktivnosti da im javno dodelimo te ugovore smo odložili, ali naravno nismo odložili plaćanja, tako da su studenti dobili elektronski svoje ugovore, poštom, sva plaćanja smo vršili, a ovo javno radimo iz više razloga, pre svega da promovišemo aktivnosti, a to su sve aktivnosti kojima se vi inače bavite i plus aktivnosti koje su vezane za promociju prava deteta. Za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno je 2,5 miliona dinara. Grad Pirot je početkom godine raspisao više konkursa na koje su mogli udruženja građana da se jave za sufinansiranje i finansiranje projekata. Jedan od tih konkursa je i konkurs vezan za lokalni akcioni plan za decu. Grad Pirot je omogućio svim udruženjima koji su konkurisali da svoje projekte i vreme realizacije projekata usklade sa novonastalom situacijom, s obzirom da je uglavnom bilo vezano i za školsku, predškolsku decu. Zahvaljujem se svima što ste ostali pri svim projektima. Želim vam puno sreće u realizaciji istih. Ovo je ujedno i promocija aktivnosti nevladinih organizacija i udruženja građana i poziv ostalim institucijama da se bave promocijom prava deteta. I ove godine lokalna samouprava prepoznaje da je ovo dobar projekat i dodeljuje sredstva za njegovu realizaciju, tako da svi prvaci u Pirotu vide ovu predstavu koja je edukativnog i zabavnog karaktera i mnogo koristi i prvacima i njihovim roditeljima, a i njihovim nastavnicima da im olakša one prve dane u školi. Za mere podrške porodici i deci iz gradskog budžeta izdvojeno je 62 miliona dinara.